Ministar zdravlja Tomica Milosavljević izjavio je da u Srbiji nema potvrde o novim slučajevima gripa. Milosavljević je rekao da od 11 registrovanih obolelih 5 je izlečeno. Od sutra svakog dana u poldne na sajtu Ministarstva zdravlja i Instituta za javno zdravlje Srbije biće objavljivani podaci o broju obolelih od novog gripa. Kada bi se putnik u jatovom avionu žalio na simptome gripa H1N1, stjuardesa bi mu stavila masku i izolovala bi ga od ostalih. Po sletanju bili bi pregledani oni koji su sedeli 2 reda ispred, 2 reda iza njega i svi članovi posade. To je samo jedna od mera koju preporučuju iz Vazduhoplovno-medicinskog centra u kome redovno pregledaju sve članove posade. Od 29. aprila smo pojačano počeli da dezinfikujemo sve avione po svakoj rotaciji. Znači, avion kad dođe sa bilo koje strane, znači nema iz ugrožene zemlje, dakle još tada smo dezinfikovali sve avione. Putnici i oni koji ih čekaju kao da nehaju za preporuke da se drže na rastojanju od 1 metra i da se pridržavaju mera predostrožnosti. Vidi se kontrola nekada postoji. Nije me ni u Rimu niko ništa pita. Niko se nije razbolao ni u našoj misiji, ni u drugim misijama. Potpuno je sve normalno, ljudi se druže sasvim normalno, nema nikakvih karantina, ništa toga tamo nismo vidjeli. To je sve stvar sreće. Neću valjda sve vreme da sedim kod kuće. Nije mi naročito prijatno kada mi se neko unese u lice, ali da budem iskren, nisam uznemiren. Na aerodromu je ustanovljen tačan sistem i lanac obaveštavanja od stjuardese preko kapetana do dežurne službe lekara na aerodromu i republičkog inspektora. Dosadašnje iskustvo sa gripom H1N1, takozvanim meksičkim gripom, pokazuje da je među obolelima najviše onih koji su putovali, i to u zemlje južnoameričkog i severnoameričkog kontinenta. Među njima najviše je dece i mlađih od 30 godina. Najugroženiji su oni koji su u svakodnevnom kontaktu sa putnicima. Snežana Stojanović, Fox televizija.